15 godina nemamo zdravu pijeću vodu u gradu. Ta voda smrdi, ta voda je žuta. Fabrika 2 godine već nameštena, nema vode. Mi plaćamo da sami sebe trujemo. Neverovatna situacija u kojoj je banka dala pare, mi smo dali pare, a gazda će da upravlja i da zarađuje novac. Voda je ustavom zagarantovano ljudsko pravo, to je da imate u određenim količinama i adekvatnog kvaliteta. Mi to danas nemamo u Zrenjaninu. Nalazimo se ispred postrojenja za prečišćavanje vode koje je izgradio takozvani konzorcijum koje čine 3 firme, Zilio Spa, Zilio DOO i Sinertek. Oni su potpisali 2015. godine ugovor sa vodovodom, ovdašnjim vodovodom, po ovlašćenju naravno grada u prostorijama Skupštine, da prečišćavaju našu vodu, a zatim da tu istu vodu predaju vodovodu koji će prosleđivati dalje krajnjim korisnicima. U tom momentu to je bilo apsolutno nezakonito i iako je javnost jasno upozoravala da to tako ne može da funkcioniše, lokalna vlast nije na to uopšte reagovala. Da bismo došli u poziciju pre godinu dana, kada je u poseti gradu Zrenjaninu bila predsjednica vlade Ana Brnabić, koja je tada javno rekla da to postrojenje ne može da počne da radi zato što je nezakonito izgrađeno. Od tada kreće jedno kompletno ludilo gde pokušava i grad i država da reši taj problem, odnosno u prvih nekoliko meseci oni pričaju kako će ovo postrojenje da preuzme ili grad ili država pa da gradu, jer zakonom o komunalnim delatnostima je bilo definisano da samo javno preduzeće koje je apsolutno 100% u vlasništvu javnom može da se bavi poslovima u oblasti vodosnabdevanja. Ovde ljudi dolaze, pričaju nam svakakve razne priče, znači da blato im bukvalno izlazi iz vodovodnih česmi. Tako da sve je svemu neispravno za piće. Vi morate da kupite vodu da bi prokuvavali, da bi se beba kupala. Ali oni kao da nemaju decu, šta ja ne znam, da li se oni kupaju u toj flaširanoj vodi ili su debelokošci pa ne može da prodre. Moje dete rođeno 5 nedelja ranije i zahtevalo je ipak neke malo ozbiljnije higijenske uslove i mi smo to obezbedili, međutim, kad je došlo vrijeme za kupanje, ponašali smo se kao da smo u srednjem veku, znači voda iz balona se greje, dogreva, nosi. Voda za piće trenutno se kupuje. A šta je sa siromašnijim delom stanovništva? Pa ja mislim da siromašniji deo građana grada Zrenjanina, s obzirom da nema financije, pije tu vodu. To je moja procena. Za ličnu higijenu se koristi ta voda, što je najgore. Mi se kupamo sa tom vodom. Mi radimo stoku, napajamo sa tom vodom. Mi zalivamo baštu sa tom vodom. Arsen je svu, tu je pa tu je. To je godinama, godinama, godinama. Prva stvar je da finansijski, znači, isplanirate u kućnom budžetu da vam voda za piće bude svakodnevna stavka. To neko može sebi da priušti, neko ne može. A kako reaguju gosti koji nisu iz Zrenjanina kada vide tu vodu, kada operu ruke u kupatilu? Pa, znate kako, meni su prvo pitali da li je nešto u kvaru. Rekao, ne, to je naša standardna voda. Pa kaže, kako vi sa ovom vodom? Eto, rekao, kako? Kako sad tako? Koža nam se uništava. Šta znači za zdravlje stanovnika Zrenjaninske opštine ako oni 15 godina se tuširaju sa tom vodom, siromašniji delovi stanovništva čak i konzumiraju tu vodu? Pa znači loše. Zato što arsen kojeg ima oko 200 miligrama, 200 mikrograma, on izaziva razne bolesti, od bolesti raka kože, prostate, pluća, nadbubrežne žlezde i tako dalje. Ali ono što još i ne znamo, kakav je uticaj na drugu generaciju. To je jedan od većih problema, ili na treću generaciju, to konzumiranje arsena, i to postaje zapravo problem i bit će problem za sve te opštine. I zato ja i tražim i razmišljam o tome da se napravi sveobuhvatno rešenje za sve stanovnike opštine, ne samo za jedan grad.
zvanični podatak da je u ovoj godini samo za 15% su se povećale onkološke, kožne i ginekološke bolesti kod građana Zrenjanina. Jedan prijatelj iz centralne Srbije došao je i pere ruke i pere i pere i pere i kaže, zove me, ja pitam šta je bilo, kaže pa nikako da prestane da peni, šta se dešava, ja kažem pa ništa, to je normalno. I onda je napunio kadu, hoće da se kupa i kaže, pa nešto nije u redu, kaže, ja sam već treći put ispustio vodu i čekam da dođe čista. Rekla sam, ne vredi, ispustit ćeš 100 puta, to ti je što ti je. Kad sam kao dete odlazio u goste, ne znam, kod tetke moja koja živi isto u Vojvodini, ali malo južnije od Zrenjanina i tamo da tražim vodu, oni mi kažu kao pa sipaj sa česme i ja, kad ne smem česme, ne smem. Ta voda ima zaista grozan miris, šmek, da boja varira od one blede boje, bledo žute do bukvalno zamućenog blata. Tako da kad ustanete ujutro, hoćete da se operete, da operete zube, jednostavno vam je onako jako, jako neprijatno. Ona je navodno bakteriološki ispravna, ali kažem, kad pokušate da se okupate ili kad hoćete da kuvate ručak ili da, mislim, perete veš sa tom vodom, vidi se da to nije, prosto da ne valja. Imamo tri kompanije, Zilio, Spa, koja je kao ogranak italijanske kompanije Zilio, koja se bavi proizvodnjom delova koji služe za ovakva postrojenja. Zatim imamo Zilio DOO, koje je registrovano ovde kao udruženje, privredno društvo, i imamo Sinertek, koji je takođe ovdašnja firma. Ono što je zanimljivo, da sve tri firme se nalaze na istoj adresi. Znači, taj konzorcijum nikada nije bio formalno napravljen. On ne postoji kao neko pravno lice. Nalaze se na istoj adresi, u dve od tri kompanije je odgovorno lice isti čovek, a u jednoj kompaniji, Zilio DOO, po uvidom jasno u APR, se vidi da je u Zilio DOO Sinertek, koji je treća kompanija član konzorcijuma, je vlasnik 85% udela u ovoj kompaniji. Tako da, potpuno jasno da to je jedan konzorcijum koji je verovatno najjeftiniji konzorcijum na svetu. Jedan čovjek sedne, popije kafu sam sa sobom, pa vidi šta će da radi. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić na konferenciji za medije želeo da obavesti javnost o rešavanju najvećih problema koji muči građane Zrenjanina. Pre 4 meseca pušteno je postrojenje za prečišćavanje vode u probni rad, koje je trenutno zaustavljeno. Različite špekulacije se sada provlače kroz javnost, neke nisu naravno informacije i dobronamerne, zato sam hteo da informišem i vas i našu javnost da očekujem do kraja isteka dozvole za probni rad, a to je neka sredina juna, da će sve biti u redu, jer prva merenja i merenja same vode u postrojenju su veoma optimistična. Vidimo da to postrojenje može da radi, tako da još malo strpljenja očekujemo od svih nas. Još jednom se izvinjavam svim Zrenjanincima što do sad nije ovo rešeno, ali znate i sami koji su sve razlozi bili, tako da vrlo brzo ćemo završiti ovaj posao. Imamo punu podršku vlade Srbije. Gradonačelnik je rekao da je od 1975. godine pokušavano više puta rešavanje ovog problema, ali da je on istrajan da se do rešenja dođe. Kao što sam rekao, sredinom jula ističe ta dozvola, ne verujem da će biti produženja probnog rada i u tom probnom radu sve će se rešiti. Znamo da je prečistač na remontu, da se rade analize i membrana i reverzne osmoze. Lično sam insistirao kod ljudi iz Sinerteka da na svakoj poziciji koja se menja imamo i rezervni deo, jer kad proglasimo vodu zdravom za piće, neću da se desi da iskoči neka faza pa da Zrenjanci opet nemaju zdravu pijaću vodu. Filteri su se kao zaprljali, ali ono što je od stručnjaka i od stručne javnosti
ocenjeno kao jedino realno rešenje, jedini realan problem, to je da ovo postrojenje nema dovoljan kapacitet, da ono ne može da preradi dovoljnu količinu vode, da ne može da obezbedi dovoljan pritisak. Ovo trenutno postrojenje u Zrenjaninu koje je izgrađeno, ono je samo za grad Zrenjanin, ono nije za opštinu. Nije dovoljno čak ni za grad Zrenjanin. Ono je 200 litara u sekundi, a Zrenjaninu treba oko 350 litara u sekundi vode da bi normalno funkcionisao. Ono što je zanimljivo da je tim ugovorom koji je potpisao vodovod sa ovim kompanijama definisano da mi moramo da otkupimo 6,2 miliona ili 6,3 miliona kubika godišnje. Znači, mi prečišćene vode se obavezujemo da ćemo kupiti za 30% više nego što trošimo. Mislim, kako a šta ako grad ne kupi to? Mora da se plati. Bio je taj period, famozni period probnog puštanje u rad. Tu se osetila promena u smislu da nije bilo tog šmeka, da je voda bila svetlija i tako dalje. Pa je posle prestalo sa radom, pa smo onda opet imali onu lošu vodu, pa smo imali još lošiju vodu, pa se dešavalo da nemamo vode, tako po par sati u toku dana. Obično građanina uopšte ne mora da zanima šta je problematika, jer ako se neko ko je na odgovorno mesto obavezao, dakle ne obećao, nego obavezao da će to isterati do kraja i da će to biti u redu i da će, i mi smo se svi saglasili da ćemo to platiti, onda mislim da posle 15 godina ipak ima rezona da to zaista bude privedeno kraju. Česma je otro. A krivac za taj otro leži ovde u ovoj zgradi. I gore u Beogradu, normalno. I neće puno proći vremena kad će se ovim jadnicima ovde pridružiti, možda čak i ja. U štrajku smo od ponedeljka i tu smo non stop sad na ovoj lokaciji, tu i spavamo. Inače smo uputili zahteve gradonačelniku 8.5. koji se odnose na postavljanje cisterni sa ispravnom vodom za piće na punktovima u gradu Zrenjaninu. I drugi zahtev je bio da se definiše neki datum kada će biti puštena fabrika vode u pogon. Imamo neispravnu vodu za piće i po toj zabrani koja važi od pre 15 godina, od kad Zrenjanin zvanično i nema zdravu vodu za piće. Druga tačka jeste da bude dovoljna količina i određena kvaliteta vode raspoređena po teritoriji grada Zrenjanina. Nažalost, to se ne dešava. Sve vlasti su se bavile pitanjem te fabrike vode, ali očigledno da nijedna nije uspela da je reši. Ova pogotovo danas je došla na krilima tih obećanja da će ta ista voda za piće biti obezbeđena čim oni stupe na vlast. Prošlo je već 7 godina, ništa se ne dešava, imamo samo lažna obećanja. Nisi u stanju da u jednom gradu koji ima preko 100.000 stanovnika reši problem pijaće vode. Prijatelju, ti treba da odeš sam, a ne da te neko juri. Šta kaže statistika? Koliko novca se u Zrenjaninu troši na flaširanu vodu? Pa neka statistika kaže da otprilike neki 20.000 evra dnevno građani Zrenjanina potroše na flaširanu vodu. To je za ovih 15 godina preko 100 miliona evra sigurno. Za te pare smo mogli da dovedemo vodu, ne znam, sa Durmitora verovatno. A mi i dalje nemamo vodu, potrošili smo novac, a i dalje nemamo vodu. Zrenjanin je prvi grad u Srbiji po kupovini flaširane vode. Po tim marketima se prodajete njihova voda i sad zamislite kad bi mi ovde dobili zdravu pijaću vodu, koliko bi opala prodaja tih njihovih te njihove vode. Ja radim u prosveti, pa mogu da vam kažem da je zanimljivo, mislim, zanimljivo, strašno je. Dolaze deca i donose flašice sa vodom. Kupovne flašice, zato što škole nemaju, čak ni u školama nije obezbeđena ispravna voda za piće. A onda deca iz siromašnih porodica takođe donose flašice, ali se jasno vidi da sipaju vodu sa česme. Znači, da ne bi bili izopšteni, da sad oni nisu drugačiji. Znači, ozbiljne posljedice ovo ostavlja i na zdravlje, ali i na mentalno zdravlje građana, na budućnost ovog grada. Mi smo predložili profesora Dalmaciju, on je prihvatio da bude predstavnik građana u toj mešovitoj komisiji. Nikada nismo dobili ni mi, ni profesor Dalmacija odgovor. Mi su, znajući da ja radim na takvim poslovima, hteli da me
postave u neku komisiju, neku revizijonu komisiju koja bi rešila problem. Međutim, od grada nisam dobio nikakav poziv. Kao jedan od onih 60 i kusur zakona koji se našli maltene bez javne rasprave u Skupštini Srbije, bio je i zakon o komunalnim delatnostima koji je promenio samo jedan član, a taj član je da privatne kompanije mogu da uđu u posao faktički nekog oblika javno-privatnog partnerstva sa gradskim vodovodima i da za vodovod rade takve stvari kao što planira ova kompanija ovde da radi. O vodi mora da brine država. I tim zakonom, izmenom zakona nije definisano da će to može samo u Zrenjaninu. To može i u Novom Sadu, i u Beogradu, i u Nišu, i u Kragujevcu. I bilo koji vodovod u Srbiji može da kaže, pa meni sad nedostaje para da izgradim novi vod, da zamenim cevi, da uložim, ne znam, u bilo šta. I pošto nema para, ja ću da uđem u javno-privatno partnerstvo i to je sada po zakonu moguće. Svi vodovodi u Holandiji su, da kažem, asocijacija 10 vodovoda koji upravljaju sa 176 postrojenja i svi su državni, znači komunalni. Ne smije biti profita od proizvodnje vode, znači profit je ako se desi slučajno, oni ga utroše ponovo za poboljšanje sistema pripreme vode za piće, a kad uđe privatni kapital u vodovode, onda i cena vode i da kažem, taj koji je vlasnik, ko nema interesa za poboljšavanje sistema. I to je dokazano i u Budimpešti, gde su isto prodali vodovod Veoli, pa su ga posle otkupili. To je pokazano i u Berlinu, gde je isto bio prodat vodovod Veoli, gde su ga čak i morali prodati jer su bili u okupacionoj zoni i tako dalje. Ali su sad oni polako otkupljivi. U decembru su krenuli sa probnim radom, kada je zakon promenjen 7. decembra, oni su krenuli sa probnim radom da bi pre nekih 2 meseca to postrojenje prestalo sa radom. To postrojenje nije ni moglo da se pusti bez studije uticaja, bez rasprave u opštini zašto smo odlučili baš tako da napravimo postrojenje i tako dalje, znači pa da ide onda na tehničku komisiju koja je stručna, pa ponovo na raspravu, pa zainteresovane organizacije, ima tu puno koraka, jel? Erste banka, ove 3 firme ili jedna ili više, mi tu ne znamo ko, podigao kredit od 4 miliona evra i ovo što vidimo iza nas je verovatno posledica tog kredita, ali pošto sad očigledno nemaju ni da zamene te filtere, onda im je grad Zrenjanin pre 2 dana na vanrednoj sednici Skupštine grada u prošli petak doneo odluku da da donaciju od 565.000 evra javnih para ovim kompanijama da bi postrojenje moglo da počne da radi. Iako je gradonačelnik 2014. godine obećavao da grad neće dati ni dinar i u tenderskoj dokumentaciji koju je raspisao javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacije, takođe stoji da grad ne preuzima nikakve obaveze koje se tiču nabavke, zamena, opreme i tako dalje. Kako su te kompanije dobile ovaj posao? One su sve registrovane manje više 2 ili 3 meseca pre nego što su dobili posao, to je jedna stvar. Druga stvar, u uvidom u APR se vidio da te kompanije imaju svega 6 zaposlenih. Gradonačelnik, kada su i mediji počeli o tome da pišu, kada smo izašli javno sa tim podacima, je čak rekao, ma nije to donacija, to je pozajmica. Svi se bi sad bavio zelenaštvom. Pa mislim, povodom toga da tu postoji sigurno neki deal, ajde da kažemo tako, između vlasti i privatnog vlasnika te firme za vodu. Grad Zrenjanin nije imao sredstava da napravi to postrojenje koje mu treba. Ulazi u jedan nezakonit posao, da taj posao da privatniku. Država reaguje tako što menja zakon umjesto da kazni nekoga i uhapsi zbog nezakonitog rada, a na kraju još mi građani dajemo javni novac da bi to postrojenje počelo da radi. Znači, od onog ugovora koji je tada potpisan sa rokovima, garancijama, nije ostalo ništa osim vlasnika. Ja sam, nažalost, preko jednog evropskog projekta radio i na tehnologiji i na svim tim pričama i preko strategije i preko drugog jednog evropskog projekta
radio kako da se Zrenjanin snabde vodom. Međutim, nažalost, oni to nisu poslušali. Grad Zrenjanin je imao nekoliko pokušaja rešavanja ovog problema. Negde 2000, čini mi se, 11. ili 12. je potpisan bio ugovor sa Vaser Tehnikom. Vaser Tehnik je ipak jedna renomirana kompanija koja se bavi zaista prečišćavanjem i fabrikama vode svuda po svetu, za razliku od Zilija koji to ne radi gotovo nigde. Mi smo imali potpisan ugovor i ova vlast, lokalna vlast je taj ugovor raskinula pod obrazloženjem da je to previše skupo i da je voda koju će to postrojenje da proizvodi u skladu sa evropskim, a ne našim standardima. I da to je trebalo košta negde 20, nešto preko 20 miliona evra, s tim što je to trebalo da bude zaista fabrika vode i trebalo je da bude u vlasništvu grada. Da li i dalje imate neku nadu da će se taj problem rešiti? Ma nikako. Sa ovima nikako. Da 20 skoro godina ne može jedan grad da reši vodu. Zašto su to sve neznalce? Neznalce. Ne znaju da rade. Ne znaju da rade, a neće da se pomaknu. S obzirom da je 21. vek, kada Zrenjanin kuburi, da kažemo tako, sa zdravom pijaćom vodom, nadali smo se, ali vidimo da nema nikakvog pomaka, s obzirom da je došlo do te havarije. Ja sam počela da sumnjam da li će biti. Kažu bit će tad, pa nema, pa onda kao puste, pa opet ne valja, pa mislim, katastrofa. Nemam nadu, više sam izgubila i nadu da će uopšte i biti. Vi možete da ne jedete, možete, ne znam šta, sebi da ne priuštite, ali ipak voda, lična higijena, to je nešto što mislim da u 21. veku, naročito u Evropi, ne bi smela da bude ni tabu tema, ni crna rupa kakva je ovde postala. Najjednostavnije rešenje je drugo vodoizvorište. Pa jedno od najjednostavnijih, ali može se i ovo izvorište iskombinovati, znači sa jednom malo drugčijom tehnologijom i sa novim izvorištem. I onda da dobijemo jedan, da kažem, mešavinu voda, gde ne moramo onda koristiti reversnu osmozu koja je jako skupa ili onoliko koliko je baš moramo koristiti. Javnost mora biti upoznata sa svim potezima, da kažem, vodovoda, sa svim potezima i kanalizacije i kad se pravi postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, to je jako bitno da javnost bude upoznata iz jednog prostog razloga što na kraju ta javnost to i plaća. Mi od naših zahteva nećemo odustati, to je sigurno, jer ti zahtevi nisu da dođu ovde vanzemaljci i da nama izgrade vodu za piće, pa da ne može gradonačelnik taj zahtev da ispuni. To su ljudski zahtevi koje bi svaki zdrav čovek koji u ovom trenutku ima poluge vlasti trebao da obezbedi svojim sugrađanima. Znači da budu cisternete sa vodom za piće i mi ćemo tog trenutka prekinuti štrajk glađu. Aktivisti pokreta Ujedinjenih fantoma prekinuli su štrajk glađu zbog lošeg zdravstvenog stanja Miljana Čičića, kome lekari nisu dozvolili da nastavi štrajk glađu. Njihovi zahtevi nisu ispunjeni od strane gradonačelnika. Da mi sumnjamo da će 15. juna opšte biti zdrave pijaće vode. Oni su rekli polovinom juna. Ali pošto znam da su lažovi, počev od vrha pa do dole. Ja ne verujem da će to. Oni su rekli 15. juna, puštamo česmu, voda najbolja u Srbiji. Ajde, vidit ćemo. Ide sve u dobrom pravcu, malo strpljenja, jun je daleko i bit će sve okej. Okay. U kompaniji Sinetek DOO navode da će isporuka vode započeti u junu, kao što je i ranije najavljeno. Takođe, gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić na konferenciji za medije izjavio je da će isporuka vode početi 15. juna 2019. godine. Prema poslednjim informacijama, isporuka vode još uvek nije počela. Privatizacija vodovoda je nekad bio hit i Evropska unija je to na neki način potencirala. Međutim, to pod hitno treba ukinuti i ne dozvoliti iz jednog prostog razloga što imamo praksu razvijenih zemalja. Ako jedna Holandija koja je najbogatija u Evropi ne da da se prodaju vodovodi, jedna Nemačka ili jedna Mađarska, ajde kažemo tako, i Austrija pokušava da isto
ispliva iz tih problema, onda ni mi ne bi trebali, voda treba da ostane, kao i što piše u Ustavu, da ostane zapravo u vlasništvu naroda, a ne da bude u vlasništvu nekoga ko će, prodavajući tu vodu, zarađivati, a znamo da vodovodi ne smeju da budu profitne organizacije. Znate šta bi Nikola Tesla radio da je ovde sad? U ovakvom sistemu, sa ovakvim lažovima. U Srbiji Nikola Tesla bi očitavao brojila. Jel mu ima, bili bi neki Bađević. A Mihajlo Pupin, čuli ste za Mihajla Pupina? Tvorca kabla optičkog. Znate šta bi on radio? On bi kopao kanale, a neki selja Sivonja bi mu naređivao da polaže kabal. Njegov koji je on izmislio. E to je Srbija. Od maja ili početkom juna, kada smo se poslednji put videli, novosti su samo nova pojavljivanja i nova neispunjena obećanja. U toku leta nas je dva puta posetila Ana Brnabić i obećala transparentnost ovom poslu kao i rešavanje problema do početka jeseni. Takođe, kako i sama tada rekla, država je dala i gotovo 100 miliona dinara privatnom preduzeću mimo svih zakona i ugovora vodovoda i čuvenog konzorcijuma, kako je posao bio završen. Zbog ove situacije građanski preokret podneo je prijavu tužilaštvu za organizovani kriminal i sada čekamo da li će institucije reagovati. Takođe, imali smo i obećanje samog vlasnika da će ukoliko do polovine oktobra postrojenje ne bude radilo, sam uzeti čekić i polupati ga. Nikomu izgleda nije pozajmio čekić jer je novembar, a zabrana upotrebe vode i dalje je na snazi. Postrojenje sada radi, voda koja teče iz slavina drugačije boje, ali sa dosta mirisa i ukusa vezanih za hemikalije koje se koriste. Pritom niko od nas kojima to prolazi kroz stanove, nema pojma kakve se hemikalije koriste, da li je sada veća opasnost po zdravlje konzumirati vodu nego što je to bio slučaj ranije. Analize vode nisu javno dostupne, zabrana nije ukinuta, što znači da voda koja teče kroz vodovodne cevi nije odgovarajuće kvaliteta ili se analize uopšte i ne rade. Građane Zrenjanina ništa više ne bi moglo da iznenadi.